dobrodošli u naš podcast. Naš današnji gost je Dejan Ilić. Dejane, možete li nam reći od vaših zbirki, kako se zove, koje mislite da su najprikladnije za djecu našeg godišta, to je za srednjoškolce? Nema mi da ti odgovorim. Majke mi. Ne znam. Ja, kao bih rekao, pod uslovom da nisu dosadni tekstovi, ja se nešto nadam da bi mogla da ih čita bilo ko od vas. Iz bilo koje knjige. Ali sad kad bih trebao, a ako bih krenuo da nagađam, onda bih ja zapravo pokazao kako ja vas vidim. A pošto imam dovoljno iskustva, onda ja znam da čak i da postoje neki od vas koje ja vidim zaista onakve kakve jesu, da ne možete svi biti isti. Tako da nema ti tu pomoći. To ti je kao sa svakom knjigom. Uzmeš, otvoriš, probaš malo dade, malo dandi, onda ide ili ne ide. I ako ne ide, to ne govori ništa ni o tebi, ni o knjizi. Naprosto se tije knjiga niste sreli. I to je skroz u redu. Ima mnogo knjiga koje sam ja ostavio posle 5 pročitanih strana, 10 pročitanih strana. Ima knjiga čih poslednjih 5 strana nisam teo da pročitam jer sam bio ljut na knjigu, pa sam kao kaznio knjigu jer je nisam pročitao do kraja. Tako da nemoj da ti odgovorim. Ja sam napisao to što sam napisao i imao sam očigledno u glavi nekoga ko je sličan meni. I sad ja da kažem da ako ste slični meni, onda su to knjige za vas, to zvuči potpuno blesavo. Tako da stvarno ne znam šta da ti kažem. Ali bih voleo recimo, i to je sad ta znatiželja s kojom ne znam šta da radiš, ja bih voleo da ti probaš nešto od toga da čitaš, pa mi onda kažeš meni ovo nije išlo i ovo nije za nas, ili kažeš vidiš ovo bi kao bilo zanimljivo. Tako da ne vredi, nemam ti odgovorim. Dobro, da li vi smatrate, na primjer, kao da je trenutni, kao da su stvari koje se čitaju u srednjoj školi prikladne za nas i da li bi nešto tu promenili? Misliš iz lektire? Da, na lektire sam mislio. To ti znaš, pošto sam ja odavno išao u školu, to što sam ja čitao iz lektire, meni to sve bilo manje više bez veze. Tako da ako se nije mnogo toga promenilo, onda bi ja rekao da to nije prikladno pod uslovom da sam ja mera stvari. A da li bi trebalo nešto drugo? Ja mislim da bi sigurno trebalo nešto drugo, čak i da su to najbolje knjige na svetu. Inače se one i biraju, one koji ih je birao, on za njih zaista veruje da su najbolje na svetu. To su sve kanonska dela, dakle dela koja su zbog svojih vrednosti ušla u nešto što bi se zvalo obaveznim štivom. Ja nekako mislim da škola nije mesto gde mi treba da se upoznajemo sa vrhunskim vrednostima, nego je škola mesto gde treba da naučimo da čitamo. Pa jednom kad naučimo da čitamo, možemo da čitamo i te knjige, a i neke druge knjige. A da biste naučili da čitate, a to je ozbiljna veština, ne treba da čitate najbolje, nego treba da čitate ono u čemu uživate. Drugim rečima, ja bi u školi radio ono što ste vi već pročitali i što vas je obradovalo. Što ste se radovali dok čitate. To bih ja radio u školi. Dakle, izbacio bi svu lektiru i rekao bi prvih dan u školi, ili ima neka knjiga koju je pročitalo vas 10, 15, 20 i svi ste se radovali dok ste je čitali i sad ćemo tu knjigu da radimo celu godinu. I onda bih ja to tako radio. Sad, ti sam možeš da mi kažeš koliko je to realno i koliko to ima šanse da prođe, ali ja mislim da je to jedini ispravan način da se radi u školi. Ne tako što ću ja vama da kažem šta vi treba da čitate, nego ćete vi meni reći ja volim da čitam to i to, a onda ću ja sa svojim znanjem da vam kažem koji je najbolji način da to čitate i da tumačite. Pod uslovom da ja to znam, ali ako vam kažem kako ja mislim da je najbolje, možda ćete vi doći do nekog svog najboljeg načina. Ne verujem u školu koja kaže ovo mora da se radi. Verujem u školu koja kaže šta vi volite da radite i onda se to radi. Dobro, s obzirom da ste vi bili kritičar u izdavačkoj kući, kako vi znate, to jest kakav je kriterijum za ocjenjivanje da li je neko delo dobro ili ne? Da li je samo kao da li je zanimljivo, da drži pažnju ili ima još nekih faktora? Ima jedan termin koji se zove školovana intuicija. Kad pomeneš reč intuicija, to znači da ti vidiš, osjećaš da je nešto dobro, ali možda ne umeš uvijek da kažeš zašto je to dobro. To je kao intuicija. A školovana intuicija znači da si pročitao dovoljno knjiga i da znaš nešto o tim knjigama, da znaš kako su one sklopljene, šta je bila ideja autora koji ih je tako sklapao, kojim se sredstvima služio, na koji način je gradio likove,
Dakle, to znači školovan, znači naučiš da čitaš i onda kad spojiš ono što si naučio sa svojom intuicijom, na osnovu toga donosiš odluke. Znači, najvažnije je naravno da ti se knjiga dopadne, a onda onaj školski deo ti služi da objasniš zašto ti se dopalo. I kad mi neko da rukopis, onda ja ili uživam ili ne uživam dok to čitam. A onda mi onaj školski deo objasni zašto uživam ili zašto ne uživam. I kada se poglode dobri razlozi sa tim čitalačkim užitkom, onda je to knjiga koju bih ja volao da objavim. Ok, a možete li da nam kažete, na primer, zašto ste postali kritičar ili kao... Ne, prvo sam bio kritičar, pa sam onda postao urednik. Prestao sam da budem kritičar. Da, ali posao kritičara je... odlučili da budete kritičar, kao zašto se... Pa znaš šta, naučiš nešto u školi. I onda kao i svaki mladi, ne znam kako bih to rekao, blentavko, imaš potrebu da drugima pokažeš šta si naučio u školi. To je prosto neka vrsta nekakvog egzibicionizma. Ja sam išao u školu, bio sam dobar student, naučio sam nešto i onda sam svima teo da pokažem šta sam naučio u školi. I tako sam postao kritičar, pa sam onda vikao, ova knjiga je dobra zbog toga, toga, toga i toga, a ova knjiga je loša zbog toga, toga. Ali vrlo brzo sam shvatio da to, znači za neke druge to ima smisla, ali meni nije imalo smisla. Sam shvatio da te knjige koje nisu dobre, a među njima je bilo zapravo knjiga s odličnim pričama, sa divnim karakterima, ali nešto im je uvek falilo da budu odlične, onda sam shvatio zapravo da je mnogo bolje da ih čitam kao urednik. I da onda zajedno sa piscem ispravim ono što bi moglo da se ispravi, da bi knjiga bila još bolja. Nekako posao kritičara dolazi posle. I kritičar kad kaže ovo je dobro ili ovo nije dobro, s tim ne znaš šta da radiš. Kad si urednik i kažeš ovo je dobro, ovo nije dobro, ti još uvijek imaš prostor da nešto popraviš. Meni se dopadao taj rad na tekstu. Zato kažem, prvo sam bio kritičar, a onda sam shvatio da to što bih možda mogao da budem dobar kritičar je mnogo korisnije za mene kao urednika, nego da pišem kritiku i da, ne znam, to kao govorim, ovo je dobro, ovo nije dobro. Mada, kao čitalac, čitam kritiku zato što bi potreba neko da me uputi šta valja da se čita, šta ne valja. Ima isuviše naslova i ne možeš svaki da probaš, a onda te kritičar vodi. On ti kaže ovo je u redu, ovo nije u redu. I onda je dobro kada imaš kritičara koga poznaješ, ne mislim lično, nego znaš njegove tekstove i on piše u kontinuitetu, ti ga čitaš u kontinuitetu, vidiš kako on razmišlja i onda ti je njegovo mišljenje kao nekakav orijentir šta bi ti voleo ili ne bi voleo, jeli da uzmeš ruke i da pročitaš. Tako da ne kažem da je kritika suvišna, samo kažem da je u mom slučaju kritika nekako dolazi suviše kasno, a ja sam voleo da budem aktivniji, jeli, kada se radi sa tekstovima. I onda mi je bilo bolje da budem urednik nego da budem kritičar. Sada, ako neko ima istu dilemu kao što ste vi imali, da li je bolje biti kritičar ili... Urednik. Urednik, da, izvinite. Kakav bi vi njemu savjet dao? Ne bi mu dao nikakav savjet. Nikakav savjet mu ne bi dao. Znaš o čemu se radi? Razumem ja to. Mnogo je fino kad imaš nekog ko ti daje savjet, jer onda nisi odgovoran za odluke koje si doneo. Kako bi ti rekao, zašto bih ja bio odgovoran za tvoje odluke? Izaberi šta hoćeš da radiš i radi to. Pa vidi da li si srećan ili nisi srećan. Pa ako nisi srećan, radi nešto drugo. Ako si srećan, nastavi to da radiš. Nema to savjeta. Ako si izabrao nešto da radiš, a ja možda znam nešto o tome, možda bih mogao da ti dam savjet kako to da radiš još bolje. Ali da ti kažem šta ćeš da radiš, taman posla. To je opasan posao da se to radi. Da li mislite da su trenutno sada u ovo doba književnici važniji nego što su pre bili i da li mislite da književnici mogu da promene pogled većine ljudi, to jest njihovih čitaoca, na neku temu? Pa sad, mi smo na književnom festivalu. Taj književni festival svoju suštinu vuče iz toga što poziva pisce. Pretpostavljam da ih poziva zato što se misli da su oni važni. Moje mišljenje je da pisci uopšte nisu važni. I moje mišljenje je da su knjige sve manje važne. A pogotovo da ne mogu da oblikuju mišljenje čitalaca. Tako da, ili voliš ili ne voliš da čitaš. Ako voliš da čitaš, nemoj se pitati o ovim stvarima. Ako ne voliš da čitaš, nemoj da čitaš, ali nemoj da mudruješ da ne čitaš zato što je nešto ovako ili onako, naprosto ne voliš i radi ono što voliš. Da su pisci važni, drugačije bi izgledalo sve to što ima veze sa književnošću, da su knjige važne, drugačije bi izgledalo sve to što ima veze sa knjigama. Ja mislim da nije važno
i onda mi zapravo se obraćamo svojim istomišljenicima u onom smislu u kom razgovaramo s ljudima koji vole knjige. I ako ti voliš knjige, ako ja volim knjige, što je tebi i mene briga, da li su pisci važni, da li su knjige važne? Da li mislite da je književnost kao predmet važan za mlade ili je onako kao potreban samo iz razonode da se čita? Kao da li možemo mi nešto korisno iz toga? Ako me pitaš da li je važno učiti književnost u školi, ja mislim da je neopisivo važno. Ne mogu da nađem pravu reč koja bi išla uz ovo važno da bih naglasio koliko je važno. Ne zato što su pisci važni, nego što su knjige važne, nego zato što je važno da umeš da čitaš i da tumačiš. Jer kad naučiš da čitaš i da tumačiš, nećeš čitati i tumačiti samo knjige, nego ćeš čitati i tumačiti svet oko sebe. Ta veština da čitamo i tumačimo se suviše usko vezuje za knjige. To je zato što zapravo na knjigama najlakše učimo da čitamo i da tumačimo. Ali jednom kada to naučimo, to onda koristimo i za sve drugo. Gledaš ljude na ulici, čitaš i tumačiš. Gledaš vesti, čitaš i tumačiš. Vidiš događaj na ulici, čitaš i tumačiš. Moraš negde da vežbaš tu veštinu čitanja i tumačenja. Najbolje se vežba na pričama, na knjigama, na filmovima, na serijama, na stripovima. Dakle, da, apsolutno. Ja mislim da je, književnost, i sad naravno zato što sam studirao književnost i zato što sam ceo život time bavim, najvažniji predmet u školi. Iskreno to mislim. Moguće da sam subjektivan, ali tako mislim. Sad, možete li da mi kažete zašto ste se vi odlučili za... Pa evo sad sam ti rekao. Pa da, ali kao malo dublje. Pa šta ćeš dublje od ovoga? Ima li kao neki razlog, neki događaj koji se desio da ste vi kao zavolili književnost? Misliš, udarilo me nešto u glavu, poludio sam i odšao studira književnost? Ne, kao da li ste imali nekog profesora, na primer, koji vam je... Mene su oblikovali moji profesori iz matematike. Ja sam prvo studirao matematiku. Nemoj da psuješ. Znači, ja sam prvo studirao matematiku, pa sam odšao studirao književnost. Dakle, imao sam super odnos sa nastavnicima matematike i bio sam odličan matematičar. Ali, znaš kako, svi moji nastavnici matematike su na časovima čitali studentsku štampu. Svi su išli na koncerte i svi su slušali muziku. I više sam dobio informacija o knjigama, muzici, pozorištu od mojih nastavnika matematike nego od mojih nastavnika književnosti i maternjeg jezika. I zato mi je, ako me pitaš da sam upisao književnost, moj jednostavan odgovor je zbog matematike. Ok, hvala vam na tome što ste nam odgovorili na pitanje, što ste izdvojili vreme da budete ovdje. Dobro. I to je to. Hvala tebi. festival. Da.